O Vuku i čoveku je roman majstora neobičnih veština Nikole Radina. Jedan od učitelja savetuje njegovog junaka. Ovaj roman se lepo čita, slika se stvara, čitav svet se formira jasan i veoma zanimljiv. Da, tome kumuje i komunikativnost koju tekst ima na bazi svoje geografske i savremeno-kulturološke prepoznatljivosti. Likovi su živi, imaju svoje biografije i navike, svoj jezik, svoje misli. Da, kao i svi mi. Tako je. Mišljenje je kao nešto svakoga ima. Da. E sada, ipak još uvijek je toliko dobar da može da postane roman o svakome koga bude čitao. Ovoga jutra sa nama Nikola Radin, autor romana O Vuku i čoveku. Dobro jutro. Kako ste? Odlično. Bravo, hvala vam. Kako ste vi? Pa evo vidite, zar se ne vidi? Blistamo, sijamo, odlično smo. Kad imamo dobre goste, nikad bolje. Jer je zaista čoveku najveći vuk. Apsolutno jeste. Ja ću se nadovezati sad malo na to kako ste vi počeli sa citatom prošlogodišnjeg dobitnika Nobelove nagrade za književnost Kazue Ishigura. Dobro. Koji je rekao, mene kao pisca više interesuje šta čovek sebi kaže da mu se desilo od onoga što mu se zaista desilo. Autosugestije. Ne, to nije autosugestija, to je lični doživljaj neke stvari. Ja mislim da bi, spomenuli ste da su tu neki pametni ljudi koje ste citirali, Uglješa Šetinac i Goran Gocić, rekli da su moji likovi živi. Put ka živom liku u književnosti po meni je upravo u tome što je Kazuo Ishigura rekao, ostvariti taj subjektivni doživljaj u svakom od vaših likova, kako je on zapravo doživeo to što mu se odakle je inspiracija desilo za ovaj roman? Odakle uopšte ideja? Kako je on nastajao? Zašto vi koji se sa toliko stvari bavite u životu baš odlučite da pišete prozu i roman? Sad ću da vam kažem. Ja čitam već par desetleća intenzivno i onda u jednom momentu došao trenutak da počnem i da pišem. Dobro. Zato što je to bila moja želja i moja strast od uvek. Baveći se delfinskom terapijom, radeći se desom sa posebnim potrebama i sa delfinima, prvo sam napisao pre 5 godina roman koji se zove Dah delfina. On je sad preveden i na engleski. Uskoro će biti preveden u nemački, izaći će i u Nemačkoj i u Austriji. Na engleskom sam zove Dolphin Called Clown i već može da se nabavi kod nas. Dobro. E sad, čovjek kad počne da piše, ako to zaista radi iz velike ljubavi i strasti, onda je jako teško prestati. Roman O Vuku i čoveku nastao je na potpuno drugačiji način od romana Dah delfina, gde sam imao relativno jasan koncept od starta šta će biti priča i kako će se ona odvijati. Dah delfina sam, izvinjam se, O Vuku i čoveku sam počeo sa jednom jedinom rečenicom i dozvolio da me ta priča vodi. Priču sam smestio na neka mesta koja dobro poznajem. Ona se proteže od Japana, od japanskih zen budističkih manastira preko Novog Sada do Beča i nazad. Likovi, kao što sam rekao, nadam se da su dovoljno živi. Nadam se da roman... Gde živite, gde veše? Živim, u Beču mi je baza. U Beču. Da. Ali sa delfinima ne radim u Beču. Samo da proverim da li sam dobro izborasan. A kako doživljavate Srbiju kada u nju dođete, s obzirom da živite na stranstvu? Pa šta hoćeš u Beč, kada sam na stranstvu? Pa da što u Beč... Ne možete da kažete. U Beč kada odete, kao da ste u Beogradu. Dobro, sad sam htela da se nadovežem, ali ajde. Da, ima puno Srba u Beču, naravno, i to je lepo. Srbiju doživljavam na sledeći način. Mislim da ljudi u Srbiji, ja koji živim već jako dugo u inostranstvu, živo sam u Brazilu, živo sam u Americi. Kosmopolita, rekao bih ja. Jeste, mogu se nazvati kosmopolitom. Srbiju doživljamo na sledeći način. Mislim da ljudi u Srbiji smatraju Srbijom uglavnom lošijom nego što ona jeste. Znate, nije sve u tome kolika je kome gde je plata, sreća je veoma relativna stvar. A mi tako živimo da ja ne non stop. Tako je. Ja mislim, o tome govorim. Ja mislim da ljudi ipak dobro žive. Mislim da u Srbiji postoje mogućnosti i da se radi i da se zaradi ukoliko čovek ne očekuje da mu samo nešto padne s Marsa. Mislim da vas dvoje imate lepe živote, mislim da izgledate lepo, fenomenalno, mislim da radite posao koji volite i mislim da ste srećni. I mislim da nemate apsolutno nikakav problem s tim što živite u Srbiji, možda da živite u Kaliforniji koja je prelepa i predivna, ne biste bili toliko srećni. Ja šetam iz Mihajlovom ili nekom ulicom negde, ne znam, na Karaburmiju, Mirijevu, a osjećam se kao da sam na Šanzelizeu.
Pa naravno, sve pa i treba da se osjećate. Osjećate. Evo ona, ide košutnjakom, mislim da je na Jelisejskim poljima. Pa i treba da se osjećate. Znači, da znate, ja kad dođem... Pa to je suština. I kad čujem ono, sve to postoji, to je već postala poštapala. Znači, onako, jao, ko Srbija, bra. Mi volim da je Srbija. Pa šta ja onda Srbija, da. Šta pa? Šta, kakva je Srbija? A vi dođete svaki nedelje pomalo da nam tako dajete stimulans. Pa daću vam, naravno, Beč je kao navodno proglašen za najbolji grad za život na svetu. Divan grad, on je moj dom, ja živim tamo već preko 20 godina zapravo. Da. Ali Beč isto tako ima svoje mane, kao i svoje dobre strane. Yes. Dobro. Čovjek odabere šta mu više odgovara. Dobro, da vas pitam, zašto ljudi treba da se vrate knjigama? Šta je književnost za vas i uopšte šta volite da čitate? Ko su vaši uzori? Da se malo vratimo i na knjigu. Njih ima jako puno. Ja sam onako malo kafkaeskni tip. Ja volim Franca Kafku, ja mislim da on je do najvećih. Ja obožavam recimo Štefana Cvajga, austrijskog pisca, kad smo već kod Beča, sa početka 20. veka. Oduševljen sam, eto, Kazuo Ishiguro sam upoznao tek sad kad je dobio Nobelovu nagradu. Nisam teo da čitam onu njegovu knjigu po kojoj snimio film s Anthony Hopkinsom Ostaci dana, zato što sam mislio da je film genijalan, da nisam želeo prosto da me knjiga razočara, ali njegove knjige i njegova dela su fantastična. On je majstor pera. Od naših pisaca, eto, moram da spomenem moja dva prijatelja, Uglješu Šetinca i Gorana Gocića, za koje smatram da su među našim najboljim piscima. I sada bi tu lista mogla da ide i dalje. Zašto treba da se čita knjiga o Vuku i čoveku? Šta ćemo da naučimo pametno iz nje? Ne samo knjiga o Vuku i čoveku da treba se čita. Svaka knjiga treba... Ja vas pitam za vašu, vi promovišete vašu knjigu. Evo, da pokažem našim gledocima na punom ekranu. Ona treba da se čita zato što trenutno u knjižarama nećete naći puno boljih knjiga. Tako je. Nego što je ovo. Pa, fantastično. Eto, kaže, skromno. Skromno. Ste neki lav. Nisam, mama mi je lav, ja sam blizanac. Blizanac. Dobro, lepo. Životinje se često pominju u vašim delima. To je to. Dualizam. Ne, sad kad izađem napolje, onda se sklori s kljokom, sam kao depresivan. Odjednom. Dobro, Nikola, često se životinje pominju u vašim delima. I sada, kakav je vaš odnos sa životinjem uopšte? Volite, pretpostavljam, životinje? Pametno pitanje, Dajana. Pa dobro, hoću da se nadovežem što više na Nikolina dela, prosto. Da ga pitamo sve kad već imamo priliku. Moja najveća nesreća, jedina tuga, jedino što mi u životu trenutno nedostaje pas. Ja bih tako voleo da imam psa i da ga grlim svako noć. Međutim, problem svako je noć. Kako... Pa ono uveče, pred spavanje. Aha, da se ja i on zagrlimo. Dobro. Ali, pošto puno putujem i pošto živim u samom centru Beča, gde nema baš puno ni prostora, i onda bilo ih bi to možda delima mučenje. Naravno, pa da. Fikcija. Pa dobro, mislim, ja se družim sa delfinima nekoliko puta godišnje. Ja i dalje sarađujem sa institutom u Turskoj za koji radim, sa institutom u Americi za koji radim. Ja sam sezonski uvek tamo. Delfini su moji... Pa i knjiga vam se zove jedna, tako nešto. Da, delfina. Odnosno, prva se zove Dolphin Called Clown, da, to je na... Da. Hoćemo poklanjati knjige ovoj jutro našim dragim gledalcima. Poklanjamo dve knjige o Vuku i čoveku i jednu na engleskom. Lepo. Za one koji vole da čitaju. I koji zna engleski. Ja. Mislim da su ovo i za nagrade za subotu, ujutru, broj telefona biće ispisan na dnu našeg i vašeg ekrana. A mogu da pišu i na našu mail adresu svitanje@pink.rs. Javite se, čekaju vas tri knjigice. Jeste. Eto, za one najbrže i najupornije, da se razumemo. Čast nam je što ste bili naš gost, što ste ovo kratko vreme što ste u Beogradu iskoristili i došli ovaj kod nas ovako rano. Kada se vraćate za Beč? Za Beč se vraćam 23. Samo kratko da pomenem. Promocija knjige Vuku i čoveku u Novom Sadu. Naravno je važno, ja to uvek zaboravim. U Startitu, u ulici Mike Antića, u 7 uveče u utorak, 17. Dobro. Promocija knjige Vuku i čoveku u Beogradu, u klubu Polet, 19. u 6:30 uveče. Svi ste dobrodošli. To je važno, apsolutno. Dobro, to je da važno da smo priču. Spomenuli. Hvala zašto vam, Vuk, zašto životinje, zašto treba čitati Nikolu Radana, poštovani gledaoci. Tako je. Eto, baš lepo. To je najljepši mogući način da završimo ovo gostovanje. Čovek je čoveku najveći. Hvala vam. Hvala vam. Prijetno.